Vanredna situacija u Srbiji. Sve oči uprte su u one od kojih se očekuje da ljude organizuju pre svega da sačuvaju živote, a i da pomognu onima koji su u poplavama sve izgubili. Gost emisije 15 minuta je narodni poslanik iz Prokuplja, narodni poslanik Srpske napredne stranke, Darko Laketić. Dobrodošli. Bolje vas našao. Gospodine Laketiću, kako to poslanici pomažu građanima u poplavljenim područjima? Pa, poslanici su ljudi koji su izabrani, dakle, voljom građana. I ne samo što je to njihova volja, nego i njihova i obaveza i zadatak da na adekvatan način u ovako teškim okolnostima zaista budu uz one koji su ih birali. Evo, reći ću vam na koji način sam ja to uradio. Jednostavno, od početka ove velike nesreće koja nas je zadesila, mogu reći da zajedno sa svojim prijateljima iz Srpske napredne stranke, ali i drugim ljudima, dakle, koji ne pripadaju uopšte političkim organizacijama, uputili smo dva autobusa naših ljudi koji su trenutno u mestu Bosut kod Sremske Mitrovice uspešno odbranili, da kažem, te bedeme protiv ove stihije koja napreduje, da kažem, iz sata u sat. Takođe, paralelno sa tim aktivnostima, organizovali smo skupljanje garderobe, dakle obuće, odeće i veće količine hrane i vode. Takođe, to će biti upućeno u toku današnjeg dana, ta, da kažem, veća količina, kamion ili dva, otprilike, sa tom robom, dakle, hrana i odeće i obuće. Takođe, skupili smo 30-ak ljudi koji imaju sertifikat da su obučeni za učešće u vanrednim situacijama i stavili ih na raspolaganje Ministarstvu odbrane, dakle, čuo sam se i sa ministrom Gašićem u jučerašnjem danu, i stavili smo ih na raspolaganje uopšte svuda gde je to potrebno. Oni nisu otišli, već čekaju poziv, takav je dogovor. Tako da, i u toku današnjeg dana, i u toku ove nedelje, planiramo da intenziviramo tu akciju, da kažem, prikupljanja garderobe i hrane. Pre svega, bacit ćemo akcenat na hranu koja nije kvarljiva, zato što u prvom aktu imao sam problema, veliki broj ljudi je hteo da donira vekne hleba i tako dalje, ali... Nisu bili upućeni, šta bi bilo? Upravo tako. Znači, mora da na adekvatan način, dakle, da se uradi i transport, znači, jer to je sve kvarljiva roba, i da što pre se dopremi tamo gde je ona neophodna. Iako se puno dobrovoljaca javilo sa juga da ode i pomogne građanima koji su najugroženiji sada, mnogo se komentariše neorganizovanost nadležnih u svemu ovom. Ipak se znalo, očekivao se ovaj i drugi poplavni talas. Da li mislite šta je trebalo drugačije organizovati u svemu ovom? Pa ne bih se složio sa vama da je reč o neorganizovanosti. Sigurno da je bilo momenata u tom smislu, ali gledajući pre svega one delove gde su angažovani ljudi iz Toplice, a to je pre svega, da kažem, to područje uz Savu, Sremska Mitrovica do Šapca, mogu reći da taj deo zaista imam uvid i mogu da komentarišem i mogu da kažem da je organizacija bila više nego zavidnom nivou. Uz to moram da pohvalim jednu više nego dobar odnos između lokalnog stanovništva i tih ljudi koji su došli u pomoć, jer svi moji ljudi koji su otišli, svi naši sugrađani koji su otišli, su puni reči hvale za te ljude, a i ti ljudi meštani, jer stižu slike, što se kaže, i danas je ova era, da kažem, interneta takva da se svaka situacija odmah može, što se kaže, prezentovati i na sasvim drugom delu planete. Tako da, zadovoljni su meštani, zadovoljni su i naši ljudi koji su otišli i moram da kažem da je u tom potezu i u tom delu organizacija bila na višem zavidnom nivou i uz to zadovoljstvo je još veće kad je rezultat evidentan, a to je i odbrana Sremske Mitrovice i odbrana Šapca. Dakle, odolela je pre svega toj nabujalo reci. Što se tiče drugih delova, nisam merodavan sagovornik za tako što da komentarišem da li je bilo organizacije ili ne. Ja mogu da komentarišem isključivo ono zašto imam informacije sa terena. Konkretno, ovi ljudi su mi pričali zaista o jednoj vojničkoj disciplini tamo, u Sremskoj Mitrovici, dakle Šapcu. I mislim da i građani oba grada mogu da budu srećni i zadovoljni što su prvo odbranili grad od poplava, s druge strane zato što su imali hrabre i časne ljude iz Južne Srbije u sebe.
U ovom poplavnom talasu jug nije stradao kao u prethodnom. Velike probleme imalo je Prokuplje u aprilu kada je bilo evakuisano 120 ljudi. Šta ste uradili vezano za sanaciju te štete i da li postoje procene? Pa, da vam kažem, vezano za sanaciju u toj prvoj fazi, pomoglo se stanovništvu da se ti objekti prvo isprazne vodom, nakon toga pomaže se da se uradi asanacija terena i dezinfekcija, da kažem, tih objekata. Naravno da je to proces koji traje. Vidite i sami da je bio nakon toga kišan period, dakle, nije pogodno vreme za isušivanje svega toga, ali ono što je činjenica jeste pre svega taj srećan moment i srećna okolnost za sve nas, da praktično ta vodena bujica koja je zadesila, da kažem, gornje i severnije krajeve naše zemlje, nije zadesila i jug Srbije. Međutim, taj prvi poplavni talas, koji je bio više nego intenzivan u tom periodu, naneo je više nego ozbiljne štete. Otprilike, šteta se procenjuje, ona je popisana, dakle, komisija je izašla na teren i popisala u zadatom roku od strane vlade Srbije i ona se procenjuje na 60 miliona dinara. I jesu li ti ljudi koji su tada evakuisani vraćeni kućama? Deo jeste, deo nije. A gde su oni slučaju, sada? Zbrinuti su, dakle, i kod svojih rođaka, zato što je najveći broj, većinom je romskih porodica, zato što je romsko naselje bilo u Toplicu, samo reku Toplicu bilo ugroženo, oni su većinom kod svojih rođaka, ali su bili zbrinuti i u sportskoj hali, deo u romskom centru i tako dalje. U svakom slučaju, najveći broj njih se i vratio sad kućama, zato što je Toplica se odmah, vrlo brzo, dakle, povuklo svoje korito, ali posledice definitivno su ostale i definitivno da ta suma od 60 miliona nije mala, ali gledajući sve ovo što je zadesilo našu zemlju unazad nedelju dana, mogu reći da je ona zaista mnogo manja nego što je u svim ovim gradovima koji su zadešeni i pogođeni ovim nevoljama. Padavine su sve slabije, vodostaji su ili niži ili stagniraju. Vaše kolege lekari upozoravaju na to da kada se voda povuče, da su moguće posljedice, kao posljedica poplava, u stvari pojava crevnih zaraznih bolesti. Šta se mora učiniti da bi se rizik od pojave zaraze sveo na minimum? Pa da vam kažem, posljedice poplava ne mogu biti crevne zarazne bolesti, ali posljedice poplava, pre svega u smislu uginuće životinja, nanosa, raznoraznih, da kažem, infektivnih agenasa i tako dalje, definitivno da mogu da budu. Dakle, posredno, govorim posredno i neposredno. U svakom slučaju, neophodno je uraditi kompletnu asanaciju terena, neophodno je uraditi, dakle, dezinfekciju tih objekata, kompletnu i tako dalje i tako dalje. Međutim, ja uopšte ne sumnjam da će se na nivou Ministarstva zdravlja to uraditi kako treba, naprotiv, mislim da će to sve biti u skladu i sa zakonskim principima i normama i u skladu sa svim medicinskim pravilima, ali ono što vidim juče, prekjuče, danas, jeste jedan jedini prioritet u ovom trenutku, to je spašavanje golih života, jer voda se još nije povukla, delimično opada. Dakle, sva energija i sav trud mora se usmeriti sada ka tome, a kada se sve bude povuklo, dakle, moraju se izvlačiti leševi životinja, mora se, znači, uraditi kompletno čišćenje i asanacija terena, tako se to zove, dakle, stručno. U svakom slučaju, to je nešto što nam sleduje u narednoj fazi. I kao bivši pomoćnik ministra zdravlja, kako mislite da Ministarstvo zdravlja treba sada da reaguje? Pa baš onako kako reaguje, dakle, mora da postoje mnogo lekarskih ekipa na terenu koje će prihvatati stanovništvo koje se dislocira. Moraju se aktivirati i psiholozi, dakle, u toj čak i mentalnoj borbi ljudi ulože čitav život, uložimo u nešto, u neku nekretninu, u neku kuću, u neko dvorište. Da vam kažem, to je i nakon toga veliki psihički i mentalni problem, da izgubiš nešto i da u što si uložio, kažem, čitav rad. Zato su mnogi i odbili evakuaciju. Apsolutno. Ja opet kažem, mogu da razumem, ali s druge strane, život je jedan i ako je čovjek živ, može da napravi sutra, da vrati to u prvobitno stanje ili da ga učini boljim. Ako nije živ, šta može?
Mislim, to su osnovni, da kažem, principi kojima svako treba da se rukovodi. Tako da s te strane ne mogu da razumem. Ali opet neki delić mene razume u smislu da čitav radni vek uloži čovek u nešto i ne odvaja se lako. Ali treba vagati. Život je jedan i život je najbitniji. Tako da to su stvari koje su jako teške i nadam se da ih niko u našoj zemlji više nikad neće ni proživjeti. Dakle, kažete da imate poverenje u Ministarstvo zdravlja. Koliko ste zadovoljni izborom novog ministra zdravlja? Da vam kažem nešto što se tiče kolege Zlatibora Lončara, to je kolega, prvo moj kolega po vokaciji, dakle hirurg, ja sam urolog, čovek koji je izuzetno spreman i ne samo, da kažem, u medicinskom smislu, već i operativno, i ako su stranački organi odlučili tako, apsolutno sam saglasan i mislim da će biti pozitivan pomak da kažem, i u Ministarstvu zdravlja, ali i u kompletnom zdravstvu. Kao jedini poslanik iz Prokuplja trenutno u Skupštini, da li možete da probleme svojih sugrađana sa lokalnog dovedete na nacionalni nivo i da se zauzmete za njihove interese? Apsolutno. Koliko je to sad odgovornost vas kao jedinog poslanika iz Prokuplja? Moja odgovornost je najveća. Govorim o Prokuplju. I ja stojim iza toga. I moja ambicija je da praktično sve ono što je za Skupštinu, znači nije svaki problem za Skupštinu, ali sve ono što je značajno za stanovništvo u Prokuplju, prezentujem gore. Šta je to za što ćete se zalagati? Upravo sam htio da vam kažem. U Prokuplju je privatizacija koja je urađena katastrofa. Prokuplje je bilo industrijski centar regiona. U Prokuplju je radilo preko 15.000 ljudi. Prokuplje je bilo Manchester. Međutim, u toku privatizacije, a lagano i pre toga, ali samom privatizacijom, praktično su sva, većina preduzeća nestala sa lice zemlje. Nešto je otišlo u stečaj, nešto je apsolutno nestalo. Ono što je privatizovano, preko 95% slučajeva, ne funkcioniše kako treba, ili opet otišu u stečaj po drugi put, kada je kupljen iz stečaja. Tako da, moj primarni zadatak biće prezentacija svega toga Narodnoj skupštini, poslanicima, i ne samo poslanicima, nego celokupnoj javnosti u Srbiji i licima, odgovornim licima, zaduženim licima, da se otkrije šta se desilo, da se odgovorni privedu pravdi, i ono što je najbitnije od svega toga, da sva ta preduzeća, koliko god je moguće, da se dignu iz pepela kao Feniks i krenu sa novim ratom. Prošle godine ste upozoravali, izvinite, da je grad u dugu od 2,5 milijarde dinara. Kakva je situacija sada? Da vam kažem, situacija jeste nešto bolja. Vreme je proteklo od tada, servisirali smo određene kreditne obaveze, vraćena nešto dugovanja, ali situacija i dalje je veoma, veoma teška. Dakle, direkcija za izgradnju i urbanizam, stara direkcija je u velikoj blokadi, vodovod takođe ima dugovanja oko 100 miliona dinara, bile su oko 190 miliona dinara, sad je oko 100. Postoji jedna presuda, da kažem, bivša Universal banki koja je u stečaju, to je u stvari jedno staro dugovanje prema PZP-u, preduzeću za puteve koje je takođe u stečaju, koji je Universal banka otkupila od PZP-a i tako se napravio taj ogroman dug direkcije za urbanizam i izgradnju. Deo tih dugovanja je sudskim putem otpisan, govorimo o kamatama, ali tu postoji još jedan vrlo značajan sudski proces za osporavanje glavnice toga duga, tako da o tome ne bih želeo sad da pričam jer je to u toku, ali ono što je najbitnije, dug direkcije je drastično smanjen upravo tim sudskim presudama u korist opštine Prokuplje, gde je kamata otpisana u vrednosti od 350 miliona. I koliki je trenutni dug? Pa, sve zavisi da li tu, da kažem, taj sudski proces o kome pričam, uzimam u obzir ili ne. A bez, da kažem, tog dugovanja je 100 miliona. Što je fantastična stvar za nas, jer je dugovanje direkcije išlo i na preko 800. Ako možete samo za kraj kratko da odgovorite na pitanje, nakon političkih previranja unutar naprednjaka u Prokuplju prošle godine, da li ste sada osjećate stabilno na mestu predsjednika Srpske napredne stranke? Pa evo ovako, prvo, ja stranku posmatram kao jedno živo telo, kao jedan organizam koji fluktuira u zavisnosti od vremena u kojima se nalazi. Tako i u,
i uopšte u Prokuplju, tako i u, da kažem, svim političkim strankama, ne samo u Prokuplju, nego uopšte u državi. Jednostavno, postojali su različiti interesi, postojali su raznorazne ambicije, da kažem, ljudi unutar i van stranke, i jednostavno došlo je do turbulencija. Ono što je najbitnije za stranku, na lokalu izašla je jača nego što je bila ranije, a ono što je takođe značajno, a morao bi da kažem, verujte mi, ja tu svoju poziciju predsednika opštinskog odbora Srpske napredne stranke u Prokuplju posmatram kao obavezu, kao glavobolju trenutno, jer su probleme u kojima se nalazi i opština Prokuplje i čitav region toliki, da mi je to, verujte mi, nešto što me tera da se budim noću iz svog sna, koji je, dok sam se bavio lekarskim, samo lekarskim poslom, bio tako bezbrižan. A sad je takva situacija, dakle, da ima mnogo problema koji se teško rešavaju, nešto ima i trenutno nerešivo, sve mi to predstavlja veliki, veliki problem intimno i u duši, što se kaže, zato što kao lekar bio sam u takvoj situaciji da od 50 pacijenata koliko sam dnevno, recimo, pregledao, pomognem njima 49, jednog ako ne mogu, onda ga pošaljem ustanovu višeg ranga i ja sam intimno bio srećen. U ovim okolnostima imam dnevno možda 100 kontakta, ali je mali broj ljudi kojima mogu pomoći, jer je najčešće u pitanju zaposlenje u preko 95% slučajeva, a vidite sami kakva je situacija, trudimo se da privučemo investitore, još nas sad ova nesreća snašla, dakle, ova kataklizma, i kad se sve sumira, dakle, jedna velika tegoba i velika teškoća u svemu. Gospodine Laketiću, hvala vam na gostovanju. Hvala vam. Moje ime je Sanja Načković, gledali ste emisiju 15 minuta.